Idemo! Total, bazena, prvi dubl, akcija! Ajde, aj sad! Ali možeš sam da Pažnja, idemo total bazena, drugi dubl, akcija! Aj sad! Koga da radi, ajde, jel možeš sam da igrice? Evo! Jel možeš sam? Treći dubl, akcija! Ovo, tako! Ajde, možeš sam da igrice! Ne ovog stiči! Ne ovog stiči!